I veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalska, to ste naučili. Kako? Ovo je, pitala sam vas na stranici da li želite da vidite vlog, pošto Cile i ja sada upravo putujemo. Idemo u Bijeljinu, na Selo Stanišić itd. Malo ćemo da se prošvrćkamo, pa eto možemo da vas snimimo malo, da vidite, tako da nadam se da ćete uživati. Wow. Wow. Hello, Cile. Ćao. Mnogo dobar put ovdje. Da, bukvalno sve je rupa do rupe i trutkava, ima puno pruga i... Inače, fun fact. Ne snimaš to? Da. Fun fact, na ovoj Corsi, mislim ne bukvalno na ovoj, ali na ovom modelu Corsa sam ja naučio da vozim. To je u pitanju ova Corsa. Corsa A. Corsa A. Da. To je samo Corsa, pa je posle bila Corsa B, Corsa C. A moj prvi auto je bio Corsa C. A moj prvi auto je Peugeot Puzzla. Imate video, kartu sam radila za Peugeot Puzzlu. I Puzzla je najlepši auto. Šta je čudno? Inače prehladila sam se, bukvalno sam od jutra skrenula da kijam i da mi curi nos. Tako da kupili smo neke maramice na pumpi i ispostavilo se da pumpa ima svoju sopstvenu kolekciju i liniju maramica za nos. Pa jeste. Pumpa. Pumpa, jeste. I konbi. Kada je Cile išao na Coca-Cola karavan i sad tipa stalno gdje god su išli, on mi je tako pisao nepravilno, tipa evo nas u konbiju. Konbi. Evo nas na pumpi. Evo nas u konbiju, staćemo sad na pumpi. Da, i tako, i onda sad se tako stalno zezamo kada vidimo, vidi upala je neka buba. To je izbacio. A otišla je iza. To je izbacio. Pa neće da se izbaci. A neće me pojesti, nego je grozna. Ja vidi auto se podigne tim svetlima. Ja. Evo, tu je negdje buba bila sada. A ubije izbaci. Pa neće. Ja, nije ni buba, vrate, nego moljac neki, vrate. Što se šalim? Pa, to je strašno. Pala mi u oko. Nije, iznad glave ti stoji. No, bila mi je udarila ovo. Sad ću da je snimim, da vidite da li je strašna buba ili nije. A ubije, nemoj da je snimaš. Pa neka je malo da bude poznata buba. Ubije, ajde. Najpoznatija buba na YouTube-u. Ilice, ne seri nego je ubi. I evo nas, prešli smo granicu. Sada idemo ka na selu Stanišići i ja sam nešto prehlađena i bukvalno već me nos uhvatio i Cile kaže da sam već topla. Mislim da je ona pumpa. Ali nije nisam. Jebi ga. Tako da, ne znam, tražimo apoteku, ali pošto je nedelja, bukvalno nigde nije ništa radila. Tako da... Agrotehnika 5. To je gorivo za traktor. Znači tamo za tebe. Ne, nego za tvoj auto. Kao što vidiš, ja nisam sipao. Pa zato što si omašio. Nego nisam tamo. I inače, nebo je nešto tako cmurno, tako je sve oblačno, tako da nadamo se samo da neće pasti neka kiša ili tako nešto, dok smo u Selu Stanišići i idemo sada, pa vam se javljamo kad stignemo ili negdje usput, kad nađemo pumpu. Cile, da li smiješ da pređeš most? Ajde. Let's go!
Čekaj, pa kada se držimo? Malo je ljuljasta polako. Ljuljas. Joj, majko. Joj. Kako dobro si. Čekaj da mu daš nešto da jede. A što mrtniš? Nećeš, a? Patko jedna. Snimaš me? Da. Što mi snimaš? Ne znam, ovo je lepši ipak. Bio je lagano. I evo nas u Bijeljini. Malo smo svratili, neplanirano smo došli da se prošvrćkamo. I cijeli tu jako zanimljiv spomenik, tako da čitam. Još malo ćemo da idemo u jedan zanimljiv manastir, a ja ću vam sada pokazati nekoliko kadrova iz Bijeljine. Jel ti se sviđa Bijeljina? Da. I meni. Milice, idemo na sladoled. Ne, idemo pomerice. A da vam nisti ljudi malo da krivo. A što ti misliš? Inače, jedan stereotip koji je zapravo vrlo istinit. Zapravo nije stereotip, ali dobro, nebitno. Znaš da si u Bosni kad vidiš mnogo golfova? Bukvalno. Da, na svakom ćašku golfić neki. Koliko ljudi vole golf, to je nevjerovatno. Jel ti voliš golf? Pa mislim, volim što da ne. Pa mislim, ja skoro i da imam golfa. Imam jeftinu verziju golfa. Skoro da ima golf.
Pa zato što je Ibiza, mislim, bazirana na... Ajde vidimo što znači ovaj spomenik. 2000 je napravljeno. 2000 je napravljena, gdje piše? Ljudi mogli... tamo ima neki tekst. I dobro jutro svima, dobar dan, ćao Cile. Ćao! Ja sam malo kao zdravila i vidite nisam našminkana ni ništa jer mi Cile nije dala da se našminkam pošto su mi se, oči su mi bila nešto natekle i sve. A ja ako si ružna šta isto. Tako je, ružna sam, svejedno, ni šminka mi ne pomaže. Idemo sada u Tršić, idemo malo u Loznicu. Jako je lep dan, sija sunce i super je. Juče je bilo kiša i bukvalno ništa nismo mogli ni da snimamo, ni da idemo negdje, ni ništa. Tako da idemo sada polako. Ovdje naći ćemo na jedno brdo, odakle će se vidjeti Loznica i sve. Pa gledaj, odavde se vidi sve, sad ne vidi se lepo na kameri, pošto je bukvalno izgorela. Izgorela slika. Zapali se slika, bude sve bijelo, onda dok se namjesti i sve to. Jako je lepo, tako da vidimo se kasnije. Ja bi trebao nešto da izjavim za dnevnik. Izjavi. Ne znam, zato što mi smo, to jest ja sam Vojvađanin. Sada sam navikao na ravnicu i onda ovdje kad god dođemo ovako neko brdo, onako, još ovdje onako uski asfaltirani putevi, onako gore, dole, levo, desno. I onda mi zanimljivo pa ono idem što brže mogu, zašto mi zanimljivo Milica svaki čas. Uspori! Ne! Pazi! Ne! Uspori! Zato što ovdje ljudi lepo voze polako, mislim brda, rupe i sve, niko neće da ošteti auto, a Cile onako kroz svaku rupu, evo vidite kako se trese kamera, pa jesi normalan. Ovdje nema asfalta, mislim, pa se zato moraš rupe, ali tamo na asfaltu lepo pičiš i još je zanimljivo. I igrao sam sinoć GTA 5. Da, sinoć, žao mi što nisam mogla to da snimim, zato što mi je kamera bila ostala tipa na spratu, a mi smo dole igrali GTA 5 na laptopu, tako da nije nam bilo dosadno. A sad da gledamo put kako je lep. Evo, gledaj. Evo, šta youtuberi slušaju dok putuju, nego sad drugi youtubere. Kad se nisam smolio, ako kunem se da ću pravdje, želim da povedemo dalje, na po dušu uvek sija sunce sebi. Kunem se, bacit ću knjige, kunem se, pocepot ću torbu, ja za ovo nisam stvoren, to nisam ja jer sam previše stvoren, gledam kroz prozor i sve mi je teže, nisam od onih koji beže, ona je jedini razlog od čega sam tu. Ćao Cile. Ćao. Gdje smo sad? U Loznici. Na sunčanoj reci. Idemo da vidimo kako je ovdje. I to je to. Da, vidi ga. Za čaše. Ćao. Ćao. Baš je lepo ovdje. Da.
bili smo na sunčanoj reci i bilo je jako lepo. Vidjeli smo dosta zanimljivih činjenica, da je tamo snimano dosta serija, da je snimano nekoliko, ne znam, filmova ili tako nešto, baš je bilo zanimljivo. Ne bi vidjela? Serija ili filmova, ne znam, tako nešto? Ne, ja mislim da je... Još si zabagovala? Ne, pesma je neka snimljena, nek spot za neku pesma ili tako nešto. Serije... Dve serije su snimene, Kriknjene majke i... kako se zove ona druga, isto nešto... Ne znam, mislim. Isto je o šatre, jel' tako? I jedan deo, taj kao plaža, se zove Šatrina plaža. Zbog te serije. Lepo je što? Da, bilo je jako lepo. Ranjeni Ora je druga serija koja je to snimala. Nije Ranjeni Ora snimljen tu, nego ima treća serija koja je snimljena isto. Nebitno. Mislim, nebitno, nađite nekog koliko vas baš zanima, mi smo vidjeli, ja se ne sjećamo, Idemo sada još malo, se vozikamo i onda idemo u manastir Tronoša, a zatim idemo u rodno selo Tršić, rodno selo Vuka Karadžića Tršić, koje se zove, ja bože, vidite, zamagovala. Gledamo ovo, Mikin ribnjak. Mikin vajat. Wow. Idemo. Sada se vidi. Eto ga, sad spisali smo se, a gdje smo sad? U Šičtr, torima. U Šičtr, u Tršiću smo, ovdje je jako lepo i sada idemo u kuću Vuka Karadžića. I evo nas, ja sam mrtva, jako je toplo i sada moram da vam pokažem, ovo je kuća Vuka Karadžića, zapravo tu se Vuk Karadžić rodio. Jako je lepo, znači ja vam ne mogu da opišem, znači bukvalno sedite ovdje, čujete samo vetar, ptice, stvarno je prelepo je. Evo što mi je jako toplo, ali stvarno je fantastično. Unutra nažalost ne mogu da snimam zbog toga što je jako mračno, a želela sam da vam pokažem kako izgleda neka stara kuća i ja sam se baš zapitala kao, brate, zamisli tu 10 ljudi tako živi u tako maloj kući, a danas otprilike svi imamo, ne znam, naša soba i bratova soba i ne znam, jer svako ima svoju sobu, otprilike te veličine, a tu se nekada živjelo, ne znam, 5-10 ljudi. To mi je bilo zaista fascinantno. Cijela ovdje da vidiš šta ima tamo. Hello svima! Evo nas, upravo smo prešli Iriški venac, odnosno Frušku goru i sada ćemo da polako ulazimo u Novi Sad i time se završava naše putovanje, zato što idemo u kuće, spavamo, zapravo da žderemo, verovatno. Ždrali smo, skoro nećemo. Ždrali smo, ali ćemo ždrati. Što se mene tiče, ja uvijek mogu da jedem, tako da za mene nema nikada viška hrane. Zato si debela, smršaj! Našla se ko će da mi kaže, haha! Ja. Isto budeš ovako lijepa i seksi kao ja, ti tako debela sam. Strašno, kako tebe nije sramota da imaš debelo devojku? A ne, ja pitam se glavu da... Bože, zapravo. Ljudi, ovo je vreme da završimo ovdje video. Savjet broj 1, nemojte da pretičete kada vidite da ima auto susret. Savjet broj 2, nemojte da vozite brzo. Savjet broj 3, iskoristite maksimalno slobodno vreme da odete negdje, da se prošetate, da se družite sa nekima.
Savjet broj 4. Uključite klimu kada je toplo. I savjet broj 5. Hvala vam na gledanju. Dobar savjet. Dobar savjet, gledajte mene i Cileta. Šalim se, u svakom slučaju hvala vam na gledanju, nadam se da vam se dopao ovaj vlog i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye!